Mai cum tu mi obie, Nora, Nora, Nora. Jesus, na, vidi. Unde era că ajungi? Ula, să mă ne bolesc și stai. Mă ne bolesc și n-a să mă. Argument. Evo i ove. Ne volim ga, imam pravo da ga ne volim. Šta je problem, lady? Imam pravo, imam pravo. Imam pravo da ga ne volim. Šta je vama, ljudi, sve bukvalno shvatate, a ne znam šta je s vama. Nega se ti emocije preko noći, šta ti je? Pa ti kao da imaš 15 godina. Ne. Kako? Pa ti kao da imaš 15 godina. Ja vezu od 7 godina. Ja još misliš da sam ja ozbiljna kad kažem da ga ne volim. Kako? Ja ti misliš da sam ja... A ja ne znam kad trebam da vam verujem. Kad ustanete i kad kažete da vas više ne zanima... Rekla sam ne zanima me više. Čovjek je otišao, nema ga. Znači gotovo kraj. Nije kraj, nema ga. Ja ne mogu da kažem za nekoga... Ja sam ljuta. Svataš li? Pa ako si... Ljuta sam na njega. Onda sebe ne ideš u korist. Ljuta, ja, ljudi, ja vas slušam. Ja to što vi kažete za stolom, ja vas tako shvatam. Ja sam ljuta i kraj. Ne znači da ga ne voli. Ja i kad sam najviše ljuta, ja ne mogu da kažem ako nekoga... Ja sam ovakva, džaba. Ako nekoga volim, ne mogu da kažem, je gotovo. Ne zanima me više ta osoba. Gotovo, ne zanima me. I kad dođe, ne zanima me. Onda imate jako čudan... Onda na jako čudan način volite. Jeste. Na jako čuda. Ja ili volim ili ne volim, brate. Vrijeme će sve pokazati. To što ti nije poslao čestitku, a ti znaš da on može da ne čestitku ti počne, nego može ti počne auto ako će ovdje. Je li tako? Naravno. Mogao je poslati tortu. Ne, ne, ali nju je to povredilo. Mogao je poslati reći nekome da mi pošalje. Razlog da ustane za stolom i da kaže da je više ta osoba. Ne, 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 ja pričam za ovo. Želim završiti svaki mogući kontakt s bilo kojim ovdje muškarcem. Sad pričamo konkretno o Janjušu. O Janjušu. To znači da po mom mišljenju onda to nije prava emocija sa tvoje strane. Eto tako, nek misli ti tako. Ja ne mislim ništa, ja tebe samo slušam što ti pričaš. Ja mislim da on itekako moguće si mogo nešto. Ja se uvijek se na neki bilo koji način. Zbog čega što nije dobila čestitku? Ne, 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 on je sam uzi i otišao, on joj ništa nije rekao i otišao. Možda je imao svoje razloge, možda je dobio takav uslov. Mogao je onda ima, ali kažem ti, mogao je dođe da je poljubi i kaže, e, vraćam se ili se ne vraćam. Možda nije mogao. Kažem ti, evo, u ovom sam prostoru gdje možda dođu i kaže, ima kusto sad, izlaziš nikom ništa ne priče. Pa mi se nije javio da ide. Ja ne znam, ja ovdje pričam o svoje ime. Ako nekoga volim, ja ću tu osobu opravdavam, a ne da ga zakopavam. Ja sam ovdje da iznesem svoje mišljenje. Možda nije moguće si da ja sad trenutno tako mislim. Evidentno je da je on nju razočaro, razumeš. Emi joj se nije javio, Emi još nije kako se zove poslao ništa. Što ne skačete kad Miljana Kulić kaže, završila sam pa sutra kaže, vodi zoro pa... Ja ni sad na tebe nisam skakala tamo. Ja sam komentarisala sa Nemanja, jer je meni Nemanja dobacio. Ja na tebe tamo nisam skočila. Meni je samo čudan način kako vi nekoga volite. Evo, to je moj način. Pa imate pravo. Svi smo različiti. U realityu ste imate pravo reći šta god hoćete. A meni je to čudno. Danas volim, sutra ne volim. Nise smiješi. Nise smiješi. Nise smiješi. Stani da ti ispričam, nije poenta, Dejano, moram da ti kažem. Stani, bre, ne lupaj. Neću ti da komuniciram i gotovo. Samo da ti kažem u 3 sekunde. Sjećaš kad smo se sreli ispred diskoteke. Paba. Paba, ne, više ja se ne sjećam. Bili smo pijani i ti si nešto rekla. Šta si ti mene pitao? Stvarno, ne mogu se... Ne, ideš, gdje ideš, ti si je pitao, gdje ideš? I ja sam rekao, mhm, znaš nešto na sprdnju, lijevo da zna to, kakav seksi sam ja indijanac, bre, majke mi, kunentis, nego me on sprda, non stop. Evo sad me on podsjetio, ja se ne sjećam, ne majke mi, kunem se, pa što bi ti se kuno, jem? Ja ne vjerujem da sam ja rekao, vidim ja vas, ne liči mi to, ne liči mi da bi ti to ikad rekao. Ne, mislim da je možda rekao da... Možda ću biti s njom nekad. Daj, nemoj da jedeš gore, ajde. Nemoj loži. Ne znam, ne sjećam se da me ubije. Mićo, kažem ti, ne zanima me, ne zanima me. Aneli, bili smo pijeni, ali nije to bilo u pitanju. Baš. Pa nije važno. Amo, samo se smiri, alo.
Šta ti je bre? Nisam na prdaš, rekao ja sam na tvojoj strani u stražu. Ne zanima me Janjuš, ne zanima. Ne zanima, ima svoje dijete, hoću da idem što prije kući svom djetetu i gotova stvar. Samo nema da naprdam, znači stari ne naprdam, kažem šta mislim. A sad, jel ti možda sašak ljudi koji su od tebe starije 40 godina, možda se sviđa? Ti mene napadaš tamo za Anđela što se ja stvrdam, što su mi digi žice. Čuj, ja ne, te mene boli kurac za tebe, ja jedna čekam kući čovječe. Ko ti je rekao tebe rečeno za vezu, ne za Anđela, dobro spriđu, nisam ti ja munjes. Ne, nego si rekao, tebi, ti si nebita, pa ja. Da, nebita si doma, što mi bo rekao, da. Znaš koliko mene boli kurac? I te kako te boli, i te kako te boli. Samara, pročitala pitanje, govori, sad sljedeće pitanje za tebe, mene ovako srce kuca. Boli te, želiš ti, tvoja pa znaš koliko me boli kurac da ja ovdje opstan ljudi? Onda to ne govoriš, onda čutiš. Pa čutim, evo, je li cijelo vrijeme čutim? Ne čuti, znači ja ti kažem. Ovo sam se, svak vidi normalno da se stvrdam. Ja te, ne, ne, ja te postavljam pitanje, ti izdraš odgovor. Pa ti si bukvalista, ti si jednostavno zanuđen Anđelom Janitom, da si ti mene počeo napada zbog njih. Ne, nego ti si lažeš, odgovor je bio, zašto si ljubila na vez Anđela? Zato što mi Ivan uskočio i onda sam pukla i rekla. Onda ti govoriš ono tebe Anđela, ja sam rekao, nemo da lažeš. Ivan je uskočio moje izlaganje, pukla sam i rekla. Šta govoriš meni? Ja se ne mogu svađati ovdje s nikim, ja nemam snage za to. Ja te sada pitam, ako si ti kad si bila s Janjušem u vezi pa u svađi raspoma, bila prijatelj sam u njezom. Jesam. I on te stvarno sada bi polako, okej. Okay. Jesmo li trenirali okay, zajedno? Da, da završi pička te očeva na materna bolesta. Ako si bila takva, da li mu sada daješ nadu za fred kad kažeš, isto se poznaš kad kažeš, meni Janjuš ne interesuje, u prevodu izvoli. To sam tijela danas reći, rekla sam ovdje pred kamerama da me ne interesuje. To je tako budaletljeno jedna. I ne interesuje me. Ti šta briši kako god hoćeš. Briši koliko hoćeš, to si ti rekla sve. To je tvoja rečenica, ne moja. Kada kaže da te Janjuš ne interesuje... Ne interesuje me. Zato. Ona nije normalna. Zato. Ne interesuje ona, me. Ne interesuje me ništa vezano za bilo kojeg muškarca u zaduzi bilo gdje. Ne interesuje me. Zainteresuje me samo moja porodica i gotovo. Bolesnici jedni. Vidi ovoga što provocira, Janjuše, puno te voli. Sada želim reći, vidite Uroš što je srećan. Znaš koliko je srećan? Srećan što ja dobivam ovakva pitanja. Znaš kako se kezi? Sad se smete kad vidio su prišli munje. A je svijedno što je sretan kad ja dobijam ovako. Kako je sretan, mamu? Nema, nema vez, samo nek rasta. Kako su smete, sad se smeta. E, samo si skulire. Dobro. Samo si skulire. Ma znam, Uroš, boli me, boli me dupe, šta misle, boli.